Ja sam Jadranka Radojević iz Niša i pre mesec i po dana mi je rađena lamelarna transplantacija rožnjače desnog oka u bolnici Sveti Vid. Već 10 godina imam problema sa rožnjačama oba oka. To se pogoršalo posle operacije katarakte koja je rađena u mom mestu, ali u početku nije bilo nekih većih problema, a vremenom je počelo da mi baš pravi problem i prilikom redovnog života, naročito prilikom vožnje. Postala sam rizik i za sebe i za okolinu, tako da sam počela da se raspitujem gde bi bilo najbolje i kako da rešim taj svoj problem. Čula sam za bolnicu Sveti Vid, za vrhunske stručnjake u bolnici i došla sam na konsultaciju vezanu za transplantaciju i već posle 3 nedelje od te prve konsultacije mi je urađena transplantacija. Imala sam velikih problema, nisam mogla da vidim maltene uopšte, sve što sam gledala ličilo je kao da gledam kroz maglu. Međutim, čak su mi rekli da je moj vid bio na 10% pao, sada vidim 60% na tom desnom oku i to je izuzetan uspeh i jako sam zadovoljna. Bilo mi je baš interesantno, pre par dana sam se srela sa komšinicom i prvi put sam videla da žena ima plave oči iako živimo godinama zajedno. To mi je onako bilo neverovatno. Sama operacija je nešto što me posebno fasciniralo, nešto što je rađeno u lokalnoj anesteziji, samo nekoliko puta kapi u oko. 15 minuta je trajala intervencija i to je bilo sve. Znači, bez šavova, bez zavoja preko oka, izuzetno sam zadovoljna uopšte i samom intervencijom, a i oporavkom posle svega toga. Na mom desnom oku rađena je lamelarna transplantacija, to je zamena samo jednog dela rožnjače, što je dalo komfort neki u samom oporavku, a planiram da radim za par meseci, odnosno već negde oktobra meseca, da radim i tu lamelarnu transplantaciju levog oka, nadam se da će tu biti lamelarna, jer je zaista veliki komfort. A što se tiče stručnjaka, nadam se da će to opet biti dr. Pavel Studeni, koji je zaista vrhunski svetski stručnjak za tu operaciju i koji je to odradio savršeno. Inače, bolnica Sveti Vid ima izuzetan tim lekara i to je nešto što je zaista ohrabrujuće. To je nešto što se takva vrsta operacija radi samo u par nekih klinika i evo, zadovoljni smo što imamo Sveti Vid u našoj zemlji.